Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo slaninu u tegli. Idemo! Ovdje imam 2 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. I tako ću iseći i drugo parče. Evo, pogledajte kako je lepa ova slanina. Ima red mesa, red sala. U Srbiji u šali zovemo ovu slaninu Adidas. Slanina je pripremljena i sada ću pripremiti mešavinu začina. Prvo dodajem 2 supene kašike soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, supenu kašiku crvene slatke mlevene paprike, kašičicu mlevenog korijandera, pola kašičice suvog organskog začina, kašičicu majčine dušice i 3 lista lovora koja ću izmrviti. I sve ću ove začine promešati. U ovako pripremljene začine uvaljat ću slaninu. Evo ovako. I tako ću odraditi svaki komad. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću unutra ređati slaninu. Evo ovako. I tako ću napuniti i ostale tegle. I ako vam ostane ovako kao meni da ne može da stane u teglu, preseći ću na pola i poređat ću ovdje jedan deo u ovu teglu, a ovaj deo ću staviti ovako u ovu teglu. Obrisat ću vrh tegle da bi kasnije poklopci mogli lepo da nalegnu i da se zatvore. Tegle stavljam na tepsiju od revne i odozgo ću staviti poklopce. Neću zatvarati, samo ću i ovako spustiti na tegle. Tegle odnosim i stavljam u hladnu revnu. Tegle stavljamo u hladnu revnu i uključujem je na 200 stepeni. Sačekat ću da slanina krene da se topi i mast počne da ključa. I evo mast je proključala. Sada temperaturu smanjujem na 120 stepeni i ostavljam da se slanina peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja, slanina je gotova i odmah dok je ovako vrelo, ja ću zatvoriti poklopce. Čvrsto ovako stegnite i koristite rukavice jer je sve vruće. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade, onda ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ja ću kasnije otvoriti kada se potpuno ohladi da vidimo kako je ispala slanina. I središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je u tegli vakuum. I sada ću otvoriti jednu teglu. Sad ću izvaditi slaninu da vidimo kako je ona ispala. Možete i zagrejati teglu da se otopi mast i onda ćete još lakše izvaditi slaninu.
Mast koja se nalazi u tegli možete iskoristiti za pripremu raznih jela, za krompir je najlepše. I sad ću iseći da vidim kako je ispala naša slanina. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg sveže slanine i sada ću vam pokazati kako da je konzervirate u tegli. Prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. Isekla sam slaninu i sada ću pripremiti marinadu. U šerpu sipam 1,5 litara vode. Dodajem 150 grama soli, punu kašičicu mlevenog bibera, 20-ak zrna bibera i 3 lista lovora. Sve ću promešati i sačekati da proključa. Preliv je proključao i spuštam slaninu unutra. Promešat ću i vidite da se preliv sada ohladio kako smo stavili slaninu unutra. Poklopit ću i sačekati da preliv proključa. Od momenta kada preliv proključa, kuvat ću slaninu 30 minuta. I evo, preliv je proključao i od ovog momenta kuvam 30 minuta. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 30 minuta kuvanja, evo kako izgleda slanina, sada ćemo je ređati u tegle. Evo ovako i tako ću napuniti i ostale tegle. Napunila sam tegle sa slaninom i sada sipamo preliv. I tako ću napuniti i druge tegle. Ono što čuva ovo meso od botulizma je so, jer botulizam se ne razvija u slanoj sredini. Procenat soli u rastvoru mora biti 10% i više. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću ih sa čistim i novim poklopcem. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Tegle su vrele, pa se koristite ovako sa krpom. Sipam vruću vodu, jer su tegle vruće. Nemojte sipati hladnu vodu, jer će tegle pući. Vruću vodu sipam do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet
i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 2 sata. I evo nakon 2 sata kuvanja, vadim tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ostavit ću tegle da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odradite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcem. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo, da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite
dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila. Vidite kako lepo izgleda. Izuzetno lepo miriše. I sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate slaninu u tegle. Ovako pripremljena može da traje i 3 godine. Prvo što će mi trebati je papir za pečenje. Ovako ga raširite lepo i poređajte na njega slaninu. Ovako ređite listove slanine jednu do druge. Odozgo ću staviti još jedan papir za pečenje. Uvijete ovako sa strane. I preklopite na pola. I onda uvijete slaninu. Evo ovako. I ovako umotanu slaninu stavimo u teglu. I na isti način uvijamo slaninu. Papir za pečenje i odozgo poređamo listove slanine. Poređala sam slaninu, odozgo stavljam papir za pečenje i sada ćemo je uviti. Stavljamo u teglu i tako ćemo ređati dok imamo slanine. Napunila sam tegle i sada ću odseći ovaj papir koji viri iz tegle. I tako ću iseći sav papir. Ugurajte papir ovako u teglu. Vrhove tegle obrišete sa sirćetom. Tegle zatvaram sa poklopcima. Pripremit ću ekspres lonac. Tegle stavljam u ekspres lonac koji razvija temperaturu do 120 stepeni Celzijusa i vrlo je neophodno za ovaj recept. Moj ekspres lonac je zapremljen od 6 litara i sipaću u njega litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i nameštam regulator pritiska da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja otvorit ću ekspres lonac i izvadit ću tegle.
Tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljena slanina traje 3 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!